U momentu je sve kulminiralo. U toku emisije Pretres nedelje Maja Marinković je provocirala Taru Simov koja nije mogla da se iskontroliše pa je prvo gurnula, a potom i povukla Maju za kosu. Tara, pusti K, vikala je Miljana. Operi P, vikala je Tara Maji, dok je ona spomenula Anđelu Vešticu i pozdravila je. Obezbeđenje odmah odreagovalo, pa nije došlo do većeg okršaja između zadrugarki, a Milan je obavestio sve da je Tara kažnjena odlaskom u zatvorsku ćeliju i nedeljnim honorarom.